smo, moja deca i ja, znate svi da već 4 godine radim sa dečijim horom Čarolija, već pevali pesme Vlade Maričića i drugih naših domaćih priznatih jazz autora na našim dečijim festivalima, a jedna od ideja koju smo ovde začeli jeste da u budući postoji i jedno dečije veče ili dečiji dan u okviru jazz festivala, gde smo ne samo uključiti decu u samo izvođenje jazza, nego i dovesti dečju publiku, jer mislim da je značaj edukacije od samog početka ono što je nama zapravo falilo u poslednjih 20 godina i kako smo mi u stvari ispustili tu neku publiku za ova današnja vremena. Naravno, pored tog svog interesa koji imam, kažem, lično, u celom jazz festivalu volela bih da doprinesemo svi mi članovi upravnog odbora i na drugi način, svojim kontaktima, svojim poznanstvima, da ova manifestacija zaista bude sve bogatija i da ima sve jači i jače izvođače i autore iz celog sveta u nekom našem narodnom mandatu.